Jednom davno, da se nije desilo tada, ne bi bilo ove priče. Živeli su kralj i kraljica i oboje su bili mladi i lepi. Jednog zimskog dana, dok je sneg padao s beskrajnog neba velikim paperjastim pahuljicama, kraljica je šila kraj prozora sa simsa od crnog abonosa. I dok je šila i gledala kako napolju plešu pahuljice, ubola je prst iglom. Tri velike kapi krvi su pale na netaknuti snežni tepih. A pošto su crvene kapi tako lepo izgledale na belom snegu, kraljica je sebi rekla: sve bih dala da imam devojčicu lica belog kao sneg, usana crvenih kao krv i kose crne kao abonos. Nakon kratkog vremena, kraljica je rodila ćerku koja je izgledala upravo kako je želela. Imala je lice belo kao sneg, usne crvene kao krv i kosu crnu kao abonos. I roditelji su je nazvali Snežana. Ali nedugo zatim, kraljica je, nažalost, napustila ovaj svet i godinu dana kasnije kralj se ponovo oženio. Nova kraljica je bila veoma lepa, ali i veoma ohola. Nikome nije dozvoljavala da bude lepši od nje. Kraljica je imala čarobno ogledalo i svaki put kada bi pogledala u njega, pitala je sledeće: dođi kad te zovem. Ogledalce moje, kaži, na svetu najlepši ko je? Čujem, gospo, vaš poziv. Vi ste najlepši od svih. Kraljica bi se smejala od zadovoljstva, jer je znala da ogledalo govori samo istinu. Ali Snežana je svakim danom postajala sve lepša i lepša, baš kao zrak sunca. I jednog dana je kraljica pitala ogledalo: ogledalce moje, kaži na svetu, najlepši ko je? Gospo, lepi ste kao sunčani dan, ali sad je Snežana od svih najlepša. Čuvši ove reči, kraljica je postala pakosna i nije mogla da nađe mir ni danju ni noću. Na kraju je pozvala vernog slugu i naredila mu: idi po Snežanu, odvedi je nekud daleko u mračnu šumu i učini da zauvek nestane. Ne mogu više da podnesem da mi je pred očima! Sluga je poveo Snežanu u veliku šumu na obodu kraljevstva i ostavio je sudbini na volju u sred šume. Međutim, sluga se sažalio na nju i dao joj ovaj savet: molim te, beži i sakri se, draga devojko, i kloni se divljih zveri koje lutaju šumom. Izbegavaj opasnost! Sluga je otišao, a siroto dete je ostalo samo u beskrajnoj šumi. Gledala je mnoštvo drveća i lišća, čije su čudne senke pokrivale zemlju. I zato što se plašila, počela je da trči koliko je noge nose. Dugo je trčala dok nije stigla do neobične kućice u koje je ušla da se odmori. U kući su svi predmeti bili tako mali i fini da je bila milina gledati ih. Na stolu pokrivenim belim stolnjakom je bilo 7 tanjirića i pored svakog tanjira je bila kašičica, viljuščica i srebrna šoljica. 7 krevetaca sa čaršavima belim kao sneg je bilo poređano uz zid. Pošto je bila veoma gladna i žedna, Snežana je uzela po mali zalogaj i sa svakog tanjira. Pojela je po nekoliko mrvica svakog pačeta hleba i uzela po gutljaj iz svake šolje, jer nije htjela da pojede svu hranu jednog od ukućana. Veoma umorna, Snežana je pokušala da ode na spavanje, ali ni jedan od kreveta nije bio odgovarajuće veličine. Jedan je bio predugačak, jedan prekratak i samo joj je poslednji krevet odgovarao. Snežana je ušla u krevet i zaspala. Kada je napolju pao mrak, gospodari kuće su se vratili. Oni su bili 7 patuljaka koji su kopali zlato i druge metale duboko u planinama. Upalili su 7 sveća i kada su ponovo mogli da vide, shvatili su da je stranac bio u njihovoj kući. Ko je sedeo na mojoj stolici? Ko je jeo s mog tanjira? Ko je zagrizao moj hleb? Ko je koristio moju viljušku? Ko je bio iz moje šolje? Ko je spavao u mom krevetu? Neko je bio i u mom krevetu. U mom također. Ali kada je 7. patuljak prišao svom krevetu, video je Snežanu kako čvrsto spava. 7 patuljaka je bilo zadivljeno neželjenim gostom koji je sada spavao u njihovoj kući.
Patuljci su dozvolili da nastavi da spava u krevetu, a sedmi patuljak je spavao po sat vremena u svakom od kreveta ostalih patuljaka. Ujutru je Snežana otvorila oči i kada je ugledala sedam patuljaka, veoma se uplašila, ali patuljci su bili srdačni. Ja sam Snežana. Kako si se našla u našoj kućici? Onda im je Snežana sve ispričala. Ako želiš, ostani s nama i pomozi nam oko kućnih obaveza, a mi obećavamo da ćeš imati sve što ti treba. Prihvatam vašu ponudu. I tako je Snežana ostala s patuljcima, vodeći računa o njihovoj kući. Umeđu vremenu, uverena da je ponovo najlepša žena na svetu, kraljica je pitala čarobno ogledalo. Ogledalce moje, kaži, na svetu najlepši koji? Gospo, vi ste lepi kao sunčani dan, ali negde, duboko u planini, Snežana koja živi sa sedam patuljaka je od svih najlepša. Kraljica je shvatila da je Snežana preživjela u beskrajnoj šumi, pa je počela da traži novi način da je se reši. Najzad je našminkala svoje lice da izgleda kao lice starice i obukla se tako da niko ne bi mogao da je prepozna. Napravila je otrovni češalj i pratila dugi put preko sedam brda, dok konačno nije stigla do vrata kuće sedam patuljaka. Na prodaju! Divna roba na prodaju! Idite dalje, stara damo. Ne smijem nikome da dozvolim da uđe u ovu kuću. Ali zar ne smeš ni da gledaš? Prerušena kraljica je izvadila otrovni češalj i pokazala devojci. Snežani se češalj toliko dopao da je otvorila vrata i pozvala sitnu staricu u kuću. Starica je mamila devojku lukavim rečima. Da te očešljam, slatka devojko, da izgledaš lepo kao što mi trebalo. Sirota Snežana ništa nije sumnjala i pustila je da joj počešlja kosu. Ali čim je starica stavila češalj u njenu kosu, otrov je počeo da deluje i siroto dete je palo u duboki san. Ovo je tvoj kraj, najlepša od svih. Kraljica je požurila u šumu da ode daleko od kuće i bila je izuzetno srećna što joj je plan uspeo. Ali devojka imala sreće da se čim je pala noć, sedam patuljaka vratilo kući. Čim su ugledali Snežanu, posumnjali su da je kraljica sve isplanirala. Pažljivo su pregledali devojku i otkrili češalj u njenoj kosi. Patuljci su izvukli češalj iz njene kose i Snežana je povratila svest, kao da je samo malo spavala. Ujutru su patuljci posavetovali Snežanu da bude oprezna i da nikome drugom ne otvara vrata, a onda su pošli na posao. Umeđu vremenu kraljica je stigla u dvorac i sedeći pred ogledalom užurbano je pitala. Ogledalce moje, kaži, na svetu najlepši ko je? Čujem vaš poziv, gospo. Vi ste lepi kao sunčani dan, ali negde duboko u planini. Snežana koja živi sa sedam patuljaka je od svih najlepša. Čuvši to, kraljica je počela da se trese od gneva. Onda je otišla u malu sobu i napravila otrovnu jabuku. Na prvi pogled, jabuka je bila lepa, pola je bilo belo kao mleko, a druga polovina je bila crvena i otrovna. Kogod bi zagrizao jabuku, odmah bi pao u dubok san. Kraljica se prerušila u staricu i pratila isti put preko sedam brda da bi došla do kuće sedam patuljaka. Pokucala je na vrata, ali Snežana je izvirila kroz prozor i rekla: Ne smem nikome da otvorim, patuljci ne dozvoljavaju. Nije važno, prodat ću jabuke nekome drugom, ali umeđu vremenu uzmi jabuku na dar od mene. Ne, molim vas, nemojte, neću je uzeti, nije mi dozvoljeno. Da li se plašiš da je možda otrovna? Šta kažeš da presečem jabuku na dva dela? Ti uzmi ovu crvenu polovinu, a ja ću drugu polovinu. Snežana je želela da zagrize jabuku i videvši da je starica zagrizla jednu stranu, ispružila je ruku kroz prozor i uzela otrovnu stranu. Ali čim je zagrizla jabuku, srušila se i pala u duboki san. Kraljica je žurila da se vrati u dvorac, a kada je stigla, ponovo je pitala ogledalo. Ogledalce moje, kaži, na svetu najlepši ko je? Gospo, vi ste najlepši od svih. Samo je tad zla kraljica bila istinski zadovoljna, verujući da od tog trenutka niko nikad neće biti lepši od nje. Patuljci su se uveče vratili kući i našli Snežanu na podu.
3 dana su patuljci plakali i bili očajni što nisu mogli da zaštite Snežanu. Patuljci su, videvši da su Snežani obrazi rumeni, odlučili da je odnesu na vrh planine i polegnu na stenu, da svako ko prođe može da vidi njenu lepotu. U nekom trenutku je tuda prolazio princ i ugledao Snežanu u svoj njenoj lepoti. Princ se odmah zaljubio u nju i zamolio je patuljke. Dozvolite mi da odnesem ovu devojku s vrha planine i daću vam zauzvrat šta god poželite. Ne damo ti je ni za sve zlato na svetu. Sažalite se na mene. Otkako sam ugledao Snežanu, zaljubio sam se i ne mogu da izdržim novi dama da ne vidim njeno lice. Čuvši te reči, patuljci su odlučili da dozvole princu da odnese Snežanu u svoj dvorac. Na putu kući, jedan od prinčevih sluga je zapeo i od udara je parče jabuke koje je Snežana progutala izletelo iz njenog grla. Otvorila je oči, kao da se probudila iz dubokog sna, i zbunjeno upitala mladog princa. O ne, gde sam to ja? Princ joj je prišao i ispričao sve što se dogodilo. Ti si mi draža od bilo čega drugog na svetu i ako pristaneš da se udaš za mene, odmah ćemo ići u dvor kod mog oca. Snežana je radosno pristala da bude njegova žena i zajedno su pošli u kraljev dvor. Imali su veliko venčanje, kom su prisustvovali gosti iz celog sveta. I zla kraljica je bila pozvana. Nakon što je izabrala svoju najelegantniju haljinu, prišla je ogledalu i pitala. Ogledalce moje, kaži, na svetu najlepši ko je? Gospo, vi ste lepi kao sunčani dan, ali mlada princeza je istinski od svih najlepša. Čuvši to, kraljica je postala toliko uplašena da nije znala šta da radi. Čim je kročila u dvoranu s tronom, prepoznala je Snežanu. Na mestu se smrzla od straha. Od tog dana kraljica je bivala sve starija i starija i kako su godine prolazile postala je tako ružna da se više nije usuđivala da pogleda u čarobno ogledalo. I tako je Snežana živela srećno i dugovečno s mladim princem.